Direktore, ovo je sad drugi deo razgovora i ovo će biti veoma dobro da ljudi vide šta se događalo. Ovo je faktički, jeste topografska karta, ali gledamo da tako kažem iz vazduha, ako tako mogu da kažem. Ajmo redom, po danima. Nešto, ovo je topografska karta gazdinske jedinice Vidlić, koje smo ažurirali svakog dana, bravo, zapravo na dnevnom nivou. Šta je značajno za te karte? Dakle, na tim kartama vidimo mesta na kojima imamo požar, mesta koja su lokalizovana, pravac širenja požara i pravac delovanja naših radnika na terenu. Ajmo, idemo redom. Gde je požar krenuo? Krenuo je požar u našim odjeljenjima 7, 8 i 9. Dakle, iznad sela Visočka Ražana. To je ovde? Tako, to je tu. Dakle, to je taj prvi dan? Tako, narednih dana se požar širio, kao što svi znaju, levo i desno od tog mesta. Dakle, požar je zahvatio i 7, 8, 9, 10, 11, 12, pa sve do 16. odeljenja. Dakle, ova crvena boja je sve mesto požara. Već 27. 8. smo imali 4 odeljenja u gazdinskoj jedinici Vidlić, gde smo izvršili gašenje požara i požar je bio lokalizovan u 7., 8., 9. i velikoj većini 10. odeljenja. Dakle, malte ne, iznad sela Visočke Ražane više nismo imali neki značajniji požar. To su vaši ljudi gasili? Na celom ovom frontu bilo je angažovano, to ću reći u onom prvom delu, na celom ovom frontu bilo je angažovano više stotina pripadnika, odnosno radnika Srbija šume. Da. Ministarstvo unutrašnjih poslova, sektora za vanredne situacije, civilne zaštite i DVD. Da. Ali da kažem, 90% ljudi koji su učestvovali na gašenju požara u gazdinskoj jedinici Vidlić su radnici Srbija šume. Da. Dalje, idemo 28. na 28. 8. Tog dana smo već imali ugašenu površinu od preko 140 hektara na ukupnoj dužini fronta od 6,5 km. Dok smo... To je... Sve ovo plavo što vidite. Dok smo imali požar, dakle, na površini od nekih 110 hektara i na frontu od nekih 10 km. Tog dana je ključ odbrane bio iznad sela Slavinja, iznad sela Braćevci i delimično, dakle, iznad sela Rsovci. Tih dana je požar zahvatio odeljenja 20. 18. i 17. koje su na samom ulazu u kompleks gazdinske jedinice Vidlić. Bitno je reći da smo probijanjem protivpožarnih puteva u tim odeljenjima sprečili širenje požara preko basarskog kamena. Znači, ovo je basarski kamen i on je napredovao prema Vidliću, prema našim odeljenjima. Blagovremenom reakcijom naših... To je težak dan bio. Pa jedan od najtežih i ja bih rekao ključan dan u celokupnoj borbi sa vatrenom stihijom. To je 28. To je 28. Situacija je bila slična i 29. Znači bez... To je to. To je to. Razumio se. 30. Danas, 30. slobodno mogu da kažem da je ceo front, odnosno cijela gazdinska jedinica Vidlić bezbedna, da požara više nemamo ni na jednom lokalitetu, radnici Srbija šume su prisutni na terenu samo u vidu dežurstva. Da. Koje je odavde? To je... Ovo je nešto ulaz u sam kompleks šuma Vidlić. Gde je to? To je izlaz sa asfalta, skretanje na desno. Znači, izlaz sa asfalta, to je to. Dobro. Oni četinari, ona kućica, šumarska kućica, ako znaš da je. E, to je tu. Gde to, recite, gde Pirućanci znaju lokalitet? Prvo skretanje posle planinarskog doma.
Bravo. Znači, razumeo sam. Takozvana, da bi znali Piroćanci, takozvana Vzganica. A Vzganica, da, snimio sam i to. Kažu da je bilo opasno. Vidio sam tamo da su sekli isto onaj put protiv požarni. Tako je. Pa svakog dana je bilo opasnosti što zbog nepristupačnog terena, što zbog stena i kamenja koje su padale sa litica. A između ostalog, ne samo probijanjem tih protivpožarnih puteva. O tome ćemo posle pričamo. Samo još nekoliko brojki. Ukupno na kom prostoru je bio požar? Cela ova distanca, dakle, gazdinske jedinice Vidlić je na preko 25 km. Znači, mi smo u jednom trenutku branili front od preko 25 km. Dakle, od mesta Vzganica, odnosno 20. odeljenja gazdinske jedinice Vidlić, pa sve do prvog odeljenja. A to je Dimitrovgradski deo? Tako je, to je Dimitrovgradski deo iznad sela Braćici. Da, gde je Smilovsko jezero? Ono je negde tu. Tu. Nema Braćevci, da. U razgovoru, sad se samo sebi smijem, u razgovoru sa Gagićem, načelnikom, u jednom trenutku sam ja sam, imajući, rekao da je oko 30 km, nisam mnogo pogrešio. Pa ne, niste. Znači, situacija se menjala iz dana u dan. Znači, da. Verovatno je da u jednom trenutku ta distanca bila i veća. Nekada bilo manje... še koliko hektara? To su još neki preliminarni podaci. Dobro, naravno. Što se tiče gazdinske jedinice Vidlić, opožarano je otprilike 300 hektara. Da. A ono što je jako bitno, to ću reći i malo kasnije, odnosno sačuvali smo sve vredne, da kažem, uređene državne. O tome ćemo posle. Kakva je ova cifra preko 2000 hektara? Šta je to? Vidite, ja vam samo mogu govoriti za gazdinsku jedinicu Vidlić, gde smo mi, radnici Srbije šume, bili raspoređeni. Dakle, tih 300 hektara se odnosi na gazdinsku jedinicu Vidlić. A kao što je svima poznato, požar je bio na više katastarskih opština, tako da o tim ciframa stvarno ne mogu da govorim. Da.